Društvo za afirmaciju invalida Fenix u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi organizovao je godišnju skupštinu. Skupštini je prisustvovalo preko 40 članova, a na dnevnom redu našlo se 7 tačaka, i to razmatranje i usvajanje izveštaja o finansijskom poslovanju društva u 2022. godini, pregled finansijskog stanja u 2023., verifikacija članova društva prisutnih na skupštini, predlaganje i izbor predsedavajućeg skupštine, izveštaj o radu društva u 2023. godini, plan i program rada za 2024., razmatranje i usvajanje izveštaja o radu društva između dve skupštine. 7. tačka dnevnog reda bila je rezervisana za tekuća pitanja. Na kraju skupštine svim članovima društva uručeni su novogodišnji paketići. Jeste, prvi put mi je i lepo se osjećam. Ovo je jako lepo i lepo ćemo provesti novogodišnje i božićne praznike. Sve nam lepo i tako. Da li je ovo prvi put da ste dobili paket? Pa dobijamo i tako. Nam lepo i družimo se i tako. Na skupštini je konstatovano da je društvo uspešno radilo na stvaranju boljih i lepših uslova za život osoba sa invaliditetom u 2022. godini. Iznet je pregled finansijskog stanja, a predsjednica društva za afirmaciju invalida Fenix, Jelica Despot, iznela je šta im je glavni cilj u 2024. godini. Ono što je najvažnije jeste da se brinemo o zdravlju naših članova. Mi ćemo pojačati saradnju sa Domom zdravlja, dr. Jovan Jovanović Zmaj. Nekada je bila mnogo jača saradnja. Vidjet ćemo sada koliko uspemo da naši članovi, ipak kada dođu u Dom zdravlja, gužve su velike, da imaju propusnicu kako ne bi čekali ili da se zakaže vreme kada se dolaze. Znate, naša deca su i sa smetnjama u razvoju i treba voditi računa o tome da deca ne čekaju, kažem deca, to su i ljudi već sada, jel te? Ali su to još uvek deca, odrasli ljudi, zarobljeni, njihovo telo je zarobljeno u malom detetu. Društvo za afirmaciju invalida sljedeće godine proslavlja svoj jubilarni rođendan, 30 godina postojanja, a tokom ovih godina poslovanja ima jako dobru saradnju sa opštinom Stara Pazova i Centrom za socijalni rad.